I pozdrav svima ljudi, MC Dexi ovdje sa kanala MC Čamu. Ok ljudi, bez šali, sad sam potpuno ozbiljno. Znači, ljudi moram vam reći, znači, sutra mi je slava, Đurđev dan slavim, Sveti Georgije, znači, neće biti klipa, možda i hoće, možda neće. Znam da niko neće ovog kad gleda, ali šta bi ja sam. Ovo kakva je ovo. Stonehold, šta mi imam. Znači, ovo je ona BD Craft tekstura i... Holy crap, man, znači... Še ovoga imam sam. Hajde da mi stavimo nas. Jeste da je za 1.7, ali nema veze, nije, znači još izašla za ovu drugu, znači šta da jedemo? Da možemo sad da popijemo jaje. Znači, da kožu pojedemo. Pojedemo ovom. Ajde. Tako. E tako. Pa sad mi je ovo pokupio i sad možemo novu posaditi, znači da. Znači čet smo sam dobili od čet. Ajde. Uzim za korijenje. Ovo je neki par. Sorry ljudi. Tato mi uletio. Znači. Tu. Sve se pošao. Znači imam još sic. Super, znači nemam se problem. Šta, znači ću baciti na peti katalog. Da napravimo sve prosim. Znači da bi stanovit achievement i ovo nam se malo proširi. A da vam da i se znači. Da vam da i se znači. Znači da imamo što još imamo od achievementa. Big Braid. Znači imamo da je ulaz. Benchmarking. Ovo smo napravili. Ovo. Še vas to leti. Ništa mi će veći sada u rudnik. Baklje. Či, nemam. Pa smo popili ona je čini ovdje gore. Samo malo, da pravimo. Znači, mi smo moramo pariti krave. Što sam dobila? Da imam sekund. Postavljamo. Ovo. Šta da gradi naš? Šta bi nam ovdje i šta bi smjeli? Znači idemo ovdje back. Raid, cobblestone. Pa hajde da idemo dalje. Što više stvari ponesemo to kad nas ubijem ćemo više izgledati. Znači, sexy. Malo što.
Ja, aber Deutsch. Ein Mappetisch. Heute du Mappet löscht, du bist der Kopf selbst. Kao što rekao, sutra može neći biti klipa. Slava je tu. Pomislio se ne desi neki bug sa ovim mapama, pošto se desi tako i sa planetari. Ono, kod figments, kad zove već te divus, ono. I pa zato. Pa poniš sašu svi. Uff, stari, šta bi ovo? What? Sam ne mogu sam. Ovo sam. Ovo nismo zvuči. Popus. Ako nisu znam ovako uvijek kopajte na jednu od ostate, a na jednu drugu ako bude listu lava da skomitite. Ako znate nešto. Ja ne znam zašto su uopšte postavili ove petove, samo da se ne rijeju. A vidite baga, ovdje to nastavljaju ništa. Ajde, čekaj. O ne. Čekaj, čekaj. Ajde, ajde, udri. Znači opet je na avantura u tebe. Znači, ja volim ove fajte. Tu se prije dva borbe, a to šta ne volim. Se li sam. To ovdje sada. Drop. Evo, kuko creeper, ono sve. Sam spavno ljubim se. E, a brate! Evo što me se mogu. Ište, vidimo se iskoro. Evo, nastavljamo sači duše. Nešto. Tri! Ne, ajde, creeper, stop, same drop.